Zdravo svima i dobrodošli u naš novi video. Ovo što vidite pozadi su naše stvari koje nažalost nisu uspjele da stanu u gepek. Krenuli smo za Španiju i krenuli smo nekde oko 7.15, pola 8, ne znam ja tako nešto. Sad je trenutno 8.13 minuta, a nama navigacija pokazuje da ćemo da stignemo ujutru tek u pola 10. Do Španije imamo još 1320 km. Znači, tek smo krenuli i bukvalno jedva čekam da stignemo. Baš se radujem što odavno nisam imala ovaj osjećaj da sam jedva čekala da krenem negde. Mislim da je to i neka normalna reakcija kad čovjek krene na put. Evo ga Mario koji je fokusiran na vožnju. Jedva smo se spakovali. Meni je za spakovanje trebalo danas celo prepodne. Međutim, snimila sam vam video šta sam sve to ponela otprilike od kozmetike koju sam kupila u DM-u. Ostalo vam, nažalost, nisam snimala jer smo bili baš u nekom haosu. Nažalost, smo imali probleme sa kolima, pa je Mario morao i danas da sanira taj kvar. Mislim, bila je sitnica, ali mu je svakako oduzelo dosta vremena. Tako da, krenuli smo, vozimo, sad ću da vam pokažem jedan deo puta. Prolazimo kroz Luksemburg i Francusku, tako da probat ću da vam uhvatim barem neki kadar. Biće noć, idemo kroz Lyon i Marseille, to je Mario video. Biće noć, ali eto, ukoliko ne budem prespavala taj deo puta, zabeležit ću vam neki deo. A sad vam pokažem i nešto o Nemačke. Još uvek smo u Nemačkoj, mislim imamo da vozimo jedan dobar deo kroz Nemačke. Ovo je neki autoput trojka i uskoro se isključujemo na neki drugi autoput, pa tamo trebamo da vozimo neki duži period. Ali eto, u suštini kroz Nemačku nemate nešto mnogo da vidite, uglavnom su sve autoputevi, šume, do malo prije bila gužva, ima je još uvek, što je već čudno zato što je već 8.15, ali dobro, polako se raščišćava, tako da nadam se da će prolazno vrijeme biti malo bolje. Vidimo se sa nekim malo zanimljivim kadrovima uskoro. Evo par činjenica o Nemačkoj. Vazdan su neki radovi na autoputu. Autoput na kom je ograničenje 40. Ovde, kaže moj Mario, postoji vaga za teretna vozila. Znači, ova ulica tu desno gde je, tu prolaze teretna vozila, odnosno kamioni. I put bukvalno vibrira i na taj način određuje koja je težina kamiona. Tako da, eto, par interesantnih činjenica. Evo, konačno su ovde završiše radovi. Biće možda ograničenje malo veće. Evo, još uvijek 60. Evo, Mario kaže da je kamionom bio u ovoj firmi tu pored. Idemo dalje. Mislim da je ovaj most još uvijek u izgradnji, tako da nećemo proći pored njega, ali evo, snimit ću vam barem jedan mali deo. Prelazimo preko reke Rajne. Opa. Ovaj deo me posjeća na Holandiju. U Holandiji ima baš ovako nekih velikih i lijepih mostova. Ali ovo zapravo čak i nije most, ovo nešto prave ovde. Jeste, novi most. Prave neki novi most. Mislim da ćemo moći da vidimo reku, ali ne može da se vidi od ovih zaštitnih ograda. Ali eto, mala sličica. Možda nekom bude interesantno. A možda, možda da se vidi reka, ali baš slab. Evo je. Kratko. Samo da vam kažem da je u Nemačkoj bilo užasno vreme i da je padala ogromna kiša. Tako da sam u nekom trenutku mislila, Bože, da li je ovako vreme u Španiji, ako znam da nije. Još malo polazimo u Luksemburg, pao je mrak, sad je 25 do 10. I imamo još tačno 12 sati vožnje, tako da polako. Hoću samo da vam pokažem koliko je jezivo. Na nekih 7-8 km smo do granice sa Luksemburgom. Znači, nema jedne žive duše, ni ispred nas, ni iza nas. Znači, evo da vidite kako je iza nas. Bukvalno dočekam da prođe video jer se već plašim. I nema stvarno nikakva ni pumpa, niti bilo šta. Ne znam zbog čega, ali navigacija nas vodi ovim nekim putem gdje nije sve vreme autoput, nego i ovako neki sporedni putevi. Ovo jeste sad trenutno autoput, ali su naravno radovi, jel te, šta bi drugo bilo.
Tako da, no ga tamo negde nazire se neki grad. Nadam se da ćemo da dođemo uskoro u Luksemburg. I evo nas u Luksemburgu, konačno. Ovde već malo drugačije, u svetla. Ogromna je magla, baš ogromna. Evo je neka pumpa. Ne poprilično velike pumpe, zaista ogromne. I sami se kategorijom, mislim da sami je plaćate. Nema gužve i dalje, za divno čudo. Tako da, pićemo polako, još 11 sati pokazuje navigacija. Evo da vidite malo i nas. Evo opet je mrak. U Francuskoj smo i ogromna je magla. Baš ogromna. Nema gužve, ali... Napolje je poprilično sveže, malo pre smo stajali, bilo je 10-12 i napravili smo kratku pauzu. Morali smo zapravo da prepakujemo stvari pozadi, zato što nisam mogla ništa da dohvatim ni iz onog frižidera, ni iz kesice gdje su nam stajale grickalice i hrana. Tako da smo nastavili put i baš je velika magla. U Francuskoj nije toliko hladno, 17,5 stepeni pokazuju, ali kao što vidite, vidljivost dosta smanjena. Sa strane se ne vidi apsolutno ništa. Tako da vidjet ćemo koliko će još dugo ovo da traje. Evo ovdje je već bolje. Znači, bukvalno postoje kao neke uvale gdje očigledno ima ili nekih reka ili potoka, ali na mnogim donicama je baš dosta velika magla. Zdravo ljudi, samo da vam se javimo. Mali update. U Francuskoj smo. Sad je 3:10. Stali smo na Shellovu pumpu da dopunimo gorivo i sad ćemo negdje da pravimo pauzu. Ostalo nam je još 660 km do Španije. Mario je vozio do sad. I idemo negdje da pravimo pauzu nekih pola sata i da se malo zamenimo. Tako da me čeka vožnja i prije toga mislim malo spavanje. Sad sam malo iskola zato što mi je mnogo vrućina. Napolje je baš toplo i sveže. Malo pre smo bili na nekom stajalištu gdje je bio mrkli mrak i nebo je bilo fantastično. Probala sam da napravim sliku, ali naravno da ne može da se vidi, a toliko je zvezda bilo i toliko je jedan prelep pogled da zaista ne može da se opiše rečima. Ovdje smo stali sad ovdje, koliko vidim, Shellova pumpa, iza nas je tu McDonald's, tako da malo diskuliramo pa da nastavimo dalje. To je igralište, ovdje je za McDonald's i tamo je KFC i pumpa. Sad smo u Lyonu, ko ću da provam da nas nije jedan dio grada. Ne prolazim kroz centar, ali evo čisto da vidite, ima baš nekih lijepih i zanimljivih zgrada. S obzirom da je ograničenje 70, uspevam da vozim i da vam snimim nešto. Lijevo je reka, ali ne možete nažalost da vidite, a desno su ove zgradice neke. Eto, jedna mala zanimljivost. Dobro jutro ljudi. Mi smo još uvek u Francuskoj, blizu Marseja, sad je 8 sati. Ja sam spavala nekih sat vremena jer sam baš bila umorna. Međutim, šta se dogodilo? Mi smo planirali da pravimo negde pauzu noći s oko, mislim da je bilo 3:30, ne, čak je bilo i kasnije. U 5:20 sam navila, smo stali, u 6:20 smo trebali da krenemo. I mi smo bukvalno samo stali kolima, oni kao parkinzi koji postoje svuda po Nemačkoj, Francuskoj, Španiji, gdje imate toalete na sredini, imate klupice gdje možete da sedite, ogroman parking i za kamione i za automobile. I mi smo napravili krug i došli tu bukvalno jedan dio koji je mračan. Nema parkiranih kola, mi smo bili jedini koji se parkirao tu. I Mario kaže izvadi ključ, ja sam vozila, on je već dremao. I on meni kaže izvadi ključ, ne znam, za ključ i vrati, kaže man čoveče, mislim, na parkingu smo, šta može da se desi.
Ljudi, nije prošlo, ne znam, 10 minuta možda. Mi čujemo kako neko pokušava da otvori vrata ili da lupa po kolima, ni sami nismo, ili sigurno se desa što smo već bili onako pospani. Ja otvaram oči, vidim da stoje dva momka tu sa lampama koji bukvalno gledaju šta ima u kolima. Ja krećem da im lupam u prozor, čisto da im dam znak da vidim da smo mi tu. Međutim, oni ne reaguju. I ja u tom trenutku bukvalno stavljam ključ u kola i krećem, pokušavam da krenem. I onda oni, kad su videli da sam pokrenula auto, oni su bukvalno pobegli, skočili tu sa strane. Međutim, toliko smo se uplašili, odmah smo stali tu posle 50 metara da vidimo da nisu u kojim slučajem pokušali da, ne znam, probuše gume ili da otvore rezervoar ili tako nešto. Sreća, pa su prozori bili zatvoreni jer ko zna šta bi im palo na pamet. Tako da nas je to onako baš u momentu skroz rasanilo. Da se spava, da. Da, tako da. Bolje je da rezervišete negde neki smeštaj i da prespavate negde tako, jer eto, mi smo tali samo da napravimo malu pauzu, ali eto, mogle da ispadne čudo. Tako da, sad ću da oznijem malo Francusku, da vidite nešto, mada smo opet na autoputu, tako da nema nešto mnogo šta zanimljivo da se vidi, ali još nekih 3,5 sata stižemo u Španiju i jedva čekam. Najviše se obradujem kad vidim ove table, kako se približavamo Španiji ili nekom odredištu na koje idemo. I evo je Barcelonica. Uskoro ćemo i dođemo u Španiju. Vreme je sunčano, barem još uvek u Francuskoj, trenutno ovde 21 stepen. Ostala sam dužna jednu informaciju da smo po tarinu za jedan deo puta platili 35 evra i sad ćemo da vidimo koja će cena biti za drugu putarinu. Kartice uzimate sami na automatu i tako sami i plaćate. Posle nema kao kod nas da neko sedi u kućici, već jednostavno platite kreditnom karticom. Ovo je tamo jedan avion sledećeg pozadina. Približila sam da možete to da vidite. Na 200 km od Malgrat de Mara smo ostali da pravimo pauzu i vodim vas sobom da vam pokažem kako to izgleda i kakvo je mesto. Parkinzi ogromni, znači imate mesta svuda. Idemo unutra. Si umoran? Nisam, vidim spremena zbog to. Da, posle ove situacije su pokušali da nam obiju kola, bukvalno nosimo sve sa sobom. Ja nosim i ranac, i torbicu, i ranac. Ovde smo straćali prošli put, da se sećaš? Jesmo, da. Ovde smo već bili. Dobre. Pa ima, ali su je poprilično skup. Privezak je 15 evra. Kažem, neki su na nirčiće. Naš sam ono karte, ali mislim 15 evra košta, malo su preterali sa cenama. Što mi sve je dosta skupo, slod kiše.
ovde je još uvek poprilično oblačno, mada ima 26 stepeni. Tako da, vidjet ćemo kako dolazimo. Stižemo na putarinu i baš me zanima koliko će sad da bude cijena, s obzirom da smo maltene prošli cijelu francusku autoput. Hajde da vidimo i to. Ogromna gužva. Priđite ovdje. Ubacite karticu. U putarini se nalazio problem sa plaćanjem, pošto imaju onaj kao bežični način plaćanja, međutim uopšte nije htjela da prođe ni naša kartica, ni kartica nekom dečku koji nam je baš bio ljubazan i pomogao nam je kako da se snađemo. Ali prošlo je i evo ga, zvanično ulazimo u Španiju. Tako da ljudi, mislim da je vrlo problematično kad se ne zna jezik. Francuzi razumeju engleski, ali ga ja ne pričam toliko tečno jer sam više fokusirana na nemački. Međutim, on je razumeo u čemu je problem i onda ni njegova kartica nije htjela, ni kartica njegove devojke. Tako da smo na kraju platili kešom, tj. Njemu smo dali keša, on je platio nekom njihovom karticom, bog zna kojom. Što me baš onako istresiralo, ali dobro. Evo malo snimaka iz Španije. Toplo je, ovdje ima već 28 stepeni, čini mi se, tako da idemo polako ka moru. Evo malo prirode Španije, poprilično je dosta sve osušeno, tako da kažem i izgorelo, ali mislim da je normalno s obzirom da su velike vrućine. Trenutno ima 30 stepeni već i smo malo pre samo na kratko stali da uzmemo nešto još za piće, da, pošto nam se piće dosta ugrejalo, ali dobro. Mislim da ćemo sljedeći put da kupimo i dodatan led da stavimo u frižider. Nije skupa, nismo kada dozimo 3 pojavna vala, da gledamo smo... Da, malo pre smo našli na nekoj pumpi led 3 pojavra, ali bukvalno ona mala kesica koja tipa možda ima kilogram. A znam da pored našeg hotela ima prodavnica i smo kupovali prošli put led i ima ono veliko pakovanje, tako da... Zelen euro bilo pošto. Kupit ćemo tamo, barem da imamo za put, a i verovatno za sobe, mada realno ne nosimo frižider na plažu, plaža nam je preko puta hotela, tamo ima kafiće, tako da uglavnom uzimamo tamo nešto. Snimamo još malo puta, onda ćemo snimiti ulazak u naš novi gradić gdje ćemo boraviti do sljedećeg petka, tačnije. Ima dosta napuštenih objekta pored puta. Neki stari napušteni zamak. Ispričam jednu anegdotu o našem dolazku na more prošle godine ovdje. Ja sam neko koji je od uvek letovao u Crnoj Gori s roditeljima i nikad nisam zaboravila onaj prvi dolazak kad krenete da se spuštate put Budve dole i onda vidite more i to se nekako sve vrijeme dok se vozite vi vidite more. Prošle godine mi dolazimo ovdje, mjesto se zove Malgrete de Mar i vozimo se ovako kolima i ja uporno pričam Mariju, Mariju, ovdje nema mora. Znači, nemoguće da mi nismo vidjeli more uopšte. Nema šanse, znači, ko zna gdje idemo, možda je hotel laž, možda hotel ne postoji. Ko zna gdje idemo i šta se dešava. I, ljudi moji, mi more nismo vidjeli sve dok nismo došli do tog gradića. Tek unutra kad uđete, onda vidite samo na trenutak more i onda je nekako tako napravljeno da postoji jedna pruga. Sa jedne strane je plaža, sa druge strane su hoteli, odnosno cijela ta pešačka zona. Tako da mislim da neću moći da vam pokažemo more iz auta, ali još čitavih 17 minuta i mi stižemo.
Evo mi još malo snimaka iz Španice. Stvarno deluje kao divlji zapad. Mene podsjeća baš dosta onako na meksičke filmove i serije. Posebno ove kuće koje su pored puta. Evo ovde, ovde je parking za kamp kuće, ti si vidio? Pogledajte ove kuće, baš neko deluje stara. Podrška može da pozi. Ne znam nešto se prevrće po kolima. A možda piće u ovom? Možda i piće u... Šest minuta. E, ovo me vam pričam kad vam kažem da sam prošli put bila zabrinuta jer nismo mogli da vidimo gde je more. Za 4 minuta stižem u hotel. Samo me zanima da li ćemo moći već sad da odradimo check-in ili tek od 2, pošto piše na internetu da je od 2. Međutim, znam da može da se ostave stvari kod njih, znam da već smo bili u tom hotelu, imaju bazen, tako da se nadam da ćemo bare moći, ako ništa drugo, da blejimo na bazenu dok nas ne puste u sobu. E, ovdje smo se prošli put vozili onim vozićem. Ima kao ta tura neka koja vas proveze kroz cijelo naselje. Baš me zanima da li se nešto promijenilo u odnosu na prošlu godinu. Ležeći policajci su im čudni jer nisu preko cijelog puta, nego samo na sredini ima jedna kocka. Poprilično je pusto, ali mislim 10 do 12 je. Još uvijek nismo u glavnoj pešačkoj zoni, ovo je sve sa strane. I evo tamo je more, ali to je to što kažem da ne može da se vidi. Ali evo vidi se ovdje na navigaciji. Tada, stigli smo. Naranđasta zastavica, znači da ima talasa. Ima raznih kupaćih kostima, to ćemo morati da dođemo. Ovo je šetalište koje je uveče puno. Ima raznih kafića, diskoteka, raznih prodavnica. Imao je prošle godine kao neki mini zabavni park za decu, ali i za odrasle. Mi smo se ekstra proveli tu. Ovdje ima ona kao sa ribicama. Palme. Disco bar. Još jedan hotela. Ove kravice se sećam od prošle godine. Evo ga taj Olympic Park. Za decu i za odrasle. Ali je još uvijek sve zatvoreno. I evo ga naš hotel. Ovo je ovdje sa plavim terasicama. Stigli smo. Međutim, danas definitivno nemamo sreću sa karticama. Otišla sam prvo da uzem karticu za parking, pošto to mora da nam izdaju ovde u hotelu. I Mario je već bio tamo, pošto je parking skroz iza hotela i mora da se kruži dosta.
Otišla sam da mu odnesem karticu tamo, kartica neće da dođe, pa smo morali da idemo skroz okolo da bismo došli ponovo ovde. Išla sam ponovo unutra, ponovo su proverili karticu, rekli su da bi to trebalo da radi, tako da sam izbacila sa Marijom sve stvari ovde ispred i on je otišao ponovo da proba da parkira auto i onda idemo konačno u sobu. Nadam se da ćemo puta da uspije, znači ćemo morati ponovo da dođemo sa karticom u naš šalter, pa onda opet u krug sve. Baš sam besna, ali nema veze, na moru sam, bit će bolje. Mario je mrtav, evo smo u liftu i idemo konačno u sobu. Uspili smo se čekiramo pola jedna. Sve smo znovi i nikakvi, bukvalno. Prosto smo bili na spratu gore 5. Da.